hoćeš da nastaviš ili, evo, pitat ću ti ja, onako zanimljivo je da imaš sukob sa Ivanom i da nekako od samog početka, u stvari od njegovog ulaska u elitu, s obzirom da je on naknadno ušao, neka ta netrpeljivost. A eto on i Ana, tvoja bivša drugarica, više neću govoriti kuma, se sude. Pa, za sve stvari koje smo izrekli, uradili, neko će nas tužiti ili neće. Ja, kakav je njihov odnos, ja zaista ne znam. Meni je potvrdio, ja sam ga, kada je on ušao i kada je rekao ti si meni prizivala, ja sam mislila da će on imati, Bog zna šta, konstruktivno da kaže, vezano za Lakićev ulazak, boravak. Videli smo da su se kratko sukobili. I na kraju ispade, evo, moj lakara da kaže da to mu jedno dva puta izletelo. Imam utisak da je to bio razlog za njihov ulazak u reality. Prvo Lakić, da je na foru ušao i to negde odgovorno tvrdim. Videli su jasno gledaoci da ništa nije izneo od onoga što je bilo očekivano, obzirom da se pričalo što se pričalo u prethodnoj sezoni. Narod pita, jel te, Ivan isto tako. Mene ne čudi što se oni tuže, a verujem i da ne bi me čudilo ni da se druže. Zato što jel bi stala na Ivanovu stranu? Inače, u stranu ne bi stala, oboje su odvratni. Znaš kada vas pitaju na igri istine, a da morate? Da moram, skočila bi u septičku jamu, verujem. Znači, da moram, ne bi pataman dobila, ono, stavili me na goli otok. To znači da su ti nekako u istom rangu? Jezivi su, u istom su mi rangu, da. On me isto najstrašnije vređao. Manje više što je vređao mene, mi smo u realitiju, jel te, ali i porodicu i mnoge neke morbidne stvari izgovarao, tako da što se mene tiče, oboje su mi jezivi učesnici, ništa nisu pokazali, a na kraju, eto šta im se sve i desilo, ne želim ja nikom zlo. I u tom trenutku sam se ja izmakla i apsolutno nisam ratovala s Marinkovićem, jer smatram da mu nije lako i da ne bi bilo fair da sam gazila, a obično reality učesnici čekaju takve momente pa da te onako načepe. Meni su oni fuj. Da ih ne vidim i da ih ne ču. Ali ako sam te dobro razumela, indirektno si htjela da kaže da je zaslužio to što mu se desilo. Pa, mora da postoje razlozi, ali ja ne verujem, ja toj ženi ne verujem ništa, a ne verujem ni njemu i ne verujem čak ni u čitavu ovu situaciju da li je negde realna ili možda smišljena da bi bili neka wow priča. On je tako meni govorio u šestici da je svoju karijeru završio, pa je ušao u sedmicu. Pričali su o potomstvu, ona je ronila suze, ako se dobro sećamo. I na kraju realitija, ona još nađe i simpatizera, tačnije potencijalnog momka, onog pirata s Kariba. Znači, kompletna priča. Ogavne su, ja bi ih poslala u neki realiti kad bi bio da se zove Štala i da tamo mogu da se vitlaju po nekoj štali. Jezivi su. Jelenu i Ivana ili Jelenu i Uroša? Ima i pirata. Trio za Rio, svo troje bih smotala ja u štalu i to je to. Dobro. 077-300-300, hajde da čujemo i vaše mišljenje. Halo, dobroveče, ko je sa nama? Halo, dobroveče. Dobro.